književnica Silvija Otašević rođena je 1971. godine. Pisanjem se bavi od rane mladosti, kada je dobila nekoliko nagrada za literarni rad. Po završetku srednje škole piše za najtiražnije časopise za tinejdžere. Studirala je sociologiju i pravo. Živela je u Beogradu do 2000. godine, kada odlazi u Njujork, gde i danas živi. Inspirisana svim stvarima napravljenim da uvesele i obogate dečje živote, napisala je knjigu Plurkini musketari, za koju je dobila prvu nagradu dečje kritike Dositejevo pero za 2006. A 2007. godine dobija zlatnu značku Kulturno-prosvetne zajednice Srbije za doprinos kulturi. Usledila je potom još jedna knjiga za decu, Gradić pufnastog sunca. Razgovaramo sa Silvijom Otašević, književnicom koja, pišući knjige za decu, tvori modernu dečiju bajku. Silvija, dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli. Bolje vas našli. Kako ste postali tvorac moderne dečije bajke u vreme koje nije toliko naklonjeno ovoj čarobnoj, svima nama, naročito mališanima, bliskoj književnoj formi? Pa ne znam, mislim, tokom 90-ih, kad sam ja bila mlađa i kad smo svi mi u stvari želeli da sanjamo bolji san, svi su nas onako besmučno punili, baš da kažem punili ružnim slikama iz oblasti kulture i iz oblasti života, iz oblasti svakodnevnice. Tako da sam ja odlučila na sve moguće načine da pobjedim to. I kako nisam mogla na neki drugi način to da uradim, ja sam rešila da pišem lepo i da crtam lepim bojama. Izvinite što ovako nosim tamniju boju. Inače, kod mene je stan opremljen u sve živim, u žive boje. Baš je sve na toj nekoj strani svetlosti i strani nečeg lepog i divnog. Tako da je to moj životni cilj, da ono kao koliko mogu, ja lično ulepšam svet. Vratimo se početku vašeg pisanja. Vi ste se najpre bavili novinarstvom. Kako je izgledao taj iskorak iz novinarstva u svet književnosti? Pa recimo, ja sam počela pišem za magazin Ćao, što je u to vreme, 89. i 90. bio najtiražniji magazin na teritoriji bivše nam domovine. Ali jedan tinejdžerski lep magazin koji je onako težio da pomogne mladim ljudima da postanu dobri odrasli, da prebrode taj period onako hormonalnih tenzija u najboljem mogućem svetlu, mladim umetnicima da se realizuju, da ostvare svoje snove. Tako da mi je to bila jedna ono kao baza koja mi pružila neki oslonac ka lepšem i boljem, što je kasnije pomoglo da se ja bolje osjećam kao ličnost. Znači, kad neko sa 17-18 godina shvati da on može ono kao da zaradi neki mali džeparac, pošto je u to vreme bilo ono kao najdivnije vreme, kad su vas plaćali, kad je sve to bilo onako romantično, znači govorimo o 89. i 90. To je ono kao stvorilo neku osnovu u meni da ja znam kasnije da ja mogu s tim da prvo usrećim sebe i onda pomognem možda nekome da sledi moj put. Ništa više i ništa manje. Slovo kritičara o vašoj najnovijoj knjizi Gradić pufnastog sunca beleži da je, pored toga što ima sve elemente moderne bajke, ova knjiga znači i izbavljenje dečje duše. Da, pa meni je to u stvari bio jedan od ciljeva. Ja sam dugo vremena kao mala imala problem sa ono kao nesanicom, onom večnim strahom od mraka, što je kasnije iniciralo da ja u stvari cijel život imam tu neku lošu naviku da ne mogu da zaspem preko noći. Što više i sad ono uvijek kažem, nemojte samo da mi se obraćate pre 12, jer sam cijel život ono kad učite, radite noću, iz prostog razloga što ste kao mali navikli da vam je koncentracija i pažnja mnogo jača zbog tog nekog straha od mraka tokom noći, to je iniciralo to da ja ceo život u stvari funkcionišem noću, a ne danju, što je kasnije dovelo do mnogih poteškoća. I onda sam puno vremena kasnije kao odrasla provela tražeći lek za sebe prvenstveno. I kao rezultat toga sam shvatila da ne postoji ni jedan ono kao trik koji bi mi mogli da primenimo, a da taj trik nije mač sa dve oštrice. Oni kažu, ako detence ono kao spava sa
sa upaljenom lampom, što većina nas sugeriše, a to opet dovodi do kasnije nekih ono kao nervozica i ostalih poremećaja koje se kasnije razvijaju mnogo jače probleme. Tako da je u stvari jedini iskreni pravi lek neka nežnost, toplina i objašnjenje tih nekih događaja na neki lep način. Ono kao šumova noći, mirisa noći, događaje noći na neki najlepši, najmekši, najtopliji mogući način. I bez jedne grube reči, bez jedne psovke, jer ja lično ne verujem u neku grubost i rezultat toga je jedna, po meni, veoma divna i meka bajka. Bajka koja na najlepši mogući način opisuje da u stvari samo pekar peče noću, da to u stvari nije neka ažbaja koja vreba ispod kreveta u ormaru, u cevima radijatora ili već gde moderna produkcija želi deci da pokaže, da je u stvari ono, možda neka hitna pomoć koja neku sitnicu fiksira kod deteta, da su to u stvari sve neki divni mirisi i divne stvari. Ali je prvenstveno i knjiga i o drugarstvu, knjiga je i o tome kako kad mi imamo neki strah, da mi moramo da ga iskoristimo, da razvijemo neku drugu osobinu, da nam odvuče pažnju. Recimo, devojčica u knjizi, ona dok ne može da spava u tom svojoj nekoj gruboj reči agoniji, ali u dečijim okvirima je to svakako agonija, ona u stvari od njenog prijatelja vetra uči jezik vetrova. I kad odlazi u taj čaroban gradić, gradić pufnastog sunca, ona samo ne uzima taj mir, pošto se u gradiću pufnastog sunca deca leče od straha, od mraka. Ona ne uzima samo od njih taj način lečenja, nego ona njima daje za uzvrat jezik vetrova. Tako ja lično verujem da uvek kad uzimamo od nekog nešto, da je lepo i da damo nešto, ne zbog nekih drugih razloga, nego zbog nas samih. Jer ponekad se lepo osjećamo i kad dobijemo poklon, ali ja mislim da se lepo osjećamo i kad damo poklon. Tako da ja verujem da će se deci knjiga dopasti iz tog razloga što nudi tu i neki mir kome svi težimo. Jer od davnina filozofi veruju da ono jedino što će nas usrećiti to je neki mir. Vaša prva knjiga, Plurkini musketari, koja vam je inače donela nagradu Dositejevo pero, je, kako ste i sami rekli, knjiga o svemu. Kako je nastala ova knjiga o svemu i šta je to sve? Knjiga o svemu je knjiga koja vodi računa o totalnom detetovom životu. Znači, ne možemo mi da otrgnemo jednu sferu i da samo nju plasiramo. Jer ja mislim da svako detenci ima gomilu sitnih problema koji pravi agoniju. Normalno. No za to dete. Tako da je to jedna veoma, veoma voljena knjiga od strane dece. Knjiga koja je potrefila da ukaže deci da, kao što su oni sami naveli u Dositejevom peru, ukazala je kako i oni imaju probleme, a ne samo odrasli. Kako bi oni trebali da dođu na dnevni red u tim svakodnevnim razmatranjima šta danas i šta porodica treba, to je tata i mama, da urade da bi njima bilo lakše i bolje. A ne da kao, ah, ti si mali, ti si ono kao, šta ti znaš, vidjet ćeš kad porasteš. I sve to kod mene nema. Nijedan akter knjige to ne izgovara. Možda se vraćam nekom zastarelom obliku ponašanja odraslih, ali u smislu da to zastareli oblik ponašanja nudi neke stare, proverene vrednosti koji pomažu da mi naučimo da se tako ne treba ponašati samo mama u odnosu na njenu mamu, nego da dete gleda i posmatra kako se neko ponaša i uči. Ne kako se neko ponaša prema njemu, već kako se neko ponaša prema drugom odraslom. I ja, između ostalog, želim samo da ukažem da vodimo računa kad jedno dete, kad šta govorimo pred decom i kako govorimo.
ne samo u direktnom odnosu, nego i preko telefona ili na bilo koji način, su oni mali sunđerčići koji sve upijaju i sve će nam se to vratiti kad tad. Budući da je ova knjiga nagrađena Dositejevim perom, a to je nagrada dečje kritike, a deca su, koliko znamo, veoma strogi kritičari, u čemu je magija ove knjige? Čime ste zapravo osvojili mališane? Pa mislim da je direktna, recimo, magija knjige što možda ima šablone, jer je život šablon. Svi mi radimo iste stvari na neku različitu, sa nekim malim razlikama, ali moja knjiga taj šablon odvodi na neki sasvim drugi nivo. Ako počinje šablon, on ne završava kao klasičan primjer toka stvari, nego ima svaka glava ima svoj obrt, svaka glava nudi neko novo iznenađenje. Čak što više, moj motiv kad pišem je da moram da iznenadim samu sebe. Jer ako samu sebe ne iznenadim, ne verujem da mogu da iznenadim dete koje je mnogo, mnogo iskrenije od mene. Jer ja mogu da racionališem nešto, ali deca to nikad neće uraditi. One će reći, oh Bože, još jedna ista knjiga, još jedna ista priča, a ja to ne volim da radim. Jer ja mislim da je za mene u stvari najveća nagrada pored te knjige, pored te knjige koje sam ja nesvesno ili svesno napisala, ali ta nagrada koju su mi deca upravo dodelila je upravo to što mi je par učiteljica rekla da tu knjigu čitaju deca koja šta više ne vole da čitaju knjige. I ne čitaju knjige i onda kad one žele da ih nateraju, da zavole knjigu kao evo pročitaj ovu knjigu. Tako da je to moj najveći uspeh u životu. Ima onih koji misle da je pisati za decu lako, mnogo lakše nego pisati za odrasle. Kao što rekoh, deca su veoma strogi kritičari i njih je nemoguće prevariti. Šta vi mislite o tome? Pa ja mislim da je to istinito, da su deca veoma, veoma strogi kritičari. I ono što mi je drago jeste kad zahvaljujući tome, mi koji pišemo za njih možemo da korigujemo sami sebe i naš rad. Iz prostog razloga što nas uvijek vraćaju na pravi put i na iskren put. To je jedna stvar. A druga stvar je što kad pišete za decu, možete da stvorite taj jedan lepši svet za sebe. Jer kad pišete za odrasle, u velikom broju slučajeva pisanje za odrasle otvara polje mračnih tema, otvara polje nekih ružnijih stvari, otvara polje mnogobrojnih nekih svetova koji možda i mi kao nismo ni svesni dok ne počnemo da pišemo da oni zaista postoje oko nas. Jednostavno, po meni, ova kultura pisanja za odrasle je forsira nas na neku tamniju stranu sveta. Jer jednostavno, no ja često mislim da je inteligencija povezana, da će vas neko smatrati da ste inteligentni i pametni samo ako dotaknete neke grube i mračne teme, bar danas. Tako da čuvam samu sebe i čuvam decu tih ružnih tema, što na drugoj strani dovodi do toga da vi treba da popunite recimo 120-150 strana teksta, a da ne upotrebite ono kao grube slike, da ne upotrebite ništa što je vulgarno, da ne upotrebite nešto što je bahato, da ne upotrebite onako neke scene koje nisu primerene. Tako da, s te strane i teže, ali ta težina se isplati jer stvarate nešto čisto, lepo, divno, plemenito za sebe, prvenstveno onda za decu. Kako je književno za decu postalo vaše opredeljenje? Pišete od osnovne škole, pisanje je vaša ljubav, ali šta je to što je presudilo da upravo krenete ovim putem? Recimo, onako kad je čovjek mlađi, on nasilno želi da odraste. Tako da sam ja kao ceo život, pošto je moja mama istoričar, mi smo odrasli sa veoma velikim brojem knjiga u kući, mahom sa istorijskim temama. I ja sam od najranijeg djetinjstva možda čitala više knjige za odrasle nego knjige za decu. Što mi se vratilo možda kroz to da sam ja u starijem dobu, kao onako osoba od 20. godina, poželjela čitam knjige za decu. A to je jedna stvar.
I onda sam shvatila koliko je stvari književnost za decu lepa i mudrija. Jer sa manje reči dotakne onu neku esenciju života. A druga stvar je recimo to što su na mene najveći uticaj ostavili možda Mali princ i kako se zove Grad sunca Tomaza Campanella. I ja sam ono što sam želela u životu, ja nisu ostavili ono u smislu da su ostavili na mene uticaj kao da bi ja voljela da pišem tako, nego sam ja želela da usvojim taj obrazac ponašanja, obrazac življenja, kao moj obrazac. I onda sam to isto želela da prenesem mojim delima na decu, tako da je to otprilike razlog. I ja se nadam da sam ono kao uspela da im pružim tu utopiju i da im pružim sve što im je potrebno u tom nekom duhovnom smislu, da budem jedan pozitivan pisac. Onako feeling good, što bi rekli. Jo, izvinite na ovom, izvinjam se ljudima za ovo feeling good, pošto kažu da ništa nije ružnije od engleskog u domaćim jezicima, pa koji god jezik domaći bio. Mislim, na ceo svet, na Nemačku, Francusku, na našu zemlju, na naše zemlje, na sve. Nemojte da se ne stavlja engleski, evo i ja sam to uradila. Svaki pisac ima svoj ritual pisanja, vreme, mesto, tehniku. Kako vi pišete? Pa, zahtevno pitanje. Pa, to jeste tačno, svako ima svoj stil pisanja. Recimo, ja volim da pišem na jednom sve. Iz prostog razloga što verujem da ako, recimo, napišem sad 5 strana, pa za ono kao 5 dana, drugih 5 strana, da ću jednostavno izgubiti tu nit, taj duh knjige. Onda onako kampanjski pišem, po 24 časa, ali sigurno 15 sati svaki dan, dok to jednostavno ne bude to onako kako sam ja zamislila. Normalno, no ako treba da se konsultujem sa nekim, to uradim. Ali prethodno, no, znači to je sam čin stvaranja, ali ja mislim da mi, ja verujem da i ostali ljudi koji se bavi istim stvarima rade isto. Konstantno 24 časa u stvari pripremam se za toj zvanični deo pisanja, onako upijam misli, razmišljam, čitam, prikupljam informacije, obrađujem ih na svesnom ili nesvesnom nivou da bi došla do tog nekog krajnjeg oblika koji ja mogu da rečima pretočim u neke rečenice koje će imati smisla i koje će voditi ka onom što ja želim. I kad prepoznam da su se moje želje pretvorile u reči i da je ona kao osjećaj to, onda zamolim moju drugaricu Darinku da proveri kako se zove, da li je ono kao dobro izbalansirani deo. Dodam kako se zove po neku onako rečenicu više ili malo izbalansiram nešto i onda opet to pročitam jednu milion puta i kažem jeste, to je otprilike to, osjećam onako da je to 100% to. Malo je duže, ali je kao procedura, ali želim da kažem, stojim iza toga 100%. A književni uzori? Verujem da ste ih imali. Pa, ono kao književni uzori, sve mislim, više ono u smislu knjige koje volim da pročitam i možda su više ono u smislu meni se neko sviđa kako radi i poštuje, ali bi voljela ono kao da nekako budem ja. I recimo za prvu knjigu meni je trebalo jako puno, meni je trebalo otprilike 3 godine da nađem formu u kojoj se osjećam komforno. Znači, to je jedna brza forma, zato što ja mislim da današnja deca nemaju vremena da čitaju dugo opise onako prirode i svega što su nekada ljudi voleli da doživljavaju kroz reči. Znači, moja radnja slika ambijent. Ne slikaju opisi, nego radnja i događaji koji se jako brzo smenjuju. Znači, meni je otprilike trebalo 3 godine da se ja, da nađem formu koja je meni bliska. Znači, da ja osetim, a ne da je kopiram od nekoga. Normalno, svi smo mi otprilike isti, manje i više, i možda je podudarnost da je knjiga
bliska nečijem stilu pisanja, ali to nije to. Ja mogu da kažem, ja se divim evo kao Urošu Petroviću šta je sve postigao na jedan vrlo lep način, onako kao svima nama zadaje standard kako uraditi nešto. Veoma kvalitetno i na veoma, veoma lep način. Pogotovo što svi znamo kakve su financijske moći kod nas. Znači, koliko god izdavač bio veliki kod nas, on nije veliki. Tako da Uroš je jedan čovjek u smislu uzora, ali više ne književni uzor ili Uroš stvar po sebi, nego je više uzor kao čovjek koji daje, ono, ako ja mislim da ja dajem 110, on daje 220. Ili recimo da ima još tu jako puno ljudi, stvarno izvinite, ljudi koji ja volim i čiju bi možda energiju želala da kopiram. Ali što se tiče same književnosti, to, nažalost, se trudim da upijem njihove misli i ideje kao ono kao, ali da ih ne onako ne uzimam literalno kao uzore. Iz prostog razloga što mislim da je kod nas jako puno toga u svim sferama kulture, da ljudi samo rade ono što vide negde ili što preuzmu od nekog na neki tako način. Ja sam se toga ceo život jako, jako, jako bojala. Jer je to jako jednostavno. Kao promeniti malo ime i kao dve, tri stvari, ali sve je tu. Kao uzmem temu, prepišem i obradim na svoj način. Kad smo već kod tema, birate li vi svoje teme ili pak one biraju vas? A one definitivno biraju mene. Ne, definitivno. Iz jednog jedinog razloga što ja mislim da ja veoma nesvesno pišem. Iz tog razloga što što sam nagovestila tokom ovog intervjua da volim samu sebe da iznenadim. I to je, ja mislim, jedini mogući recept za dobru knjigu. To da ako vi sami sebe iznenadite. I ako vi sami sebe nasmijete, onda znači da ćete nasmijati nekog drugog. Ako sami sebe ne nasmijete, veoma, veoma teško ćete nasmijati nekog drugog. Ja ne vjerujem da postoji mračna ličnost koju može da ono kao, kaže, ono kao, da širi veselje. Tako da je to moj ono kao neki životni motiv. Za svoj rad dobili ste dve značajne nagrade. Dositejevo pero i zlatnu značku kulturno-prosvetne zajednice za doprinos srpskoj kulturi. Koliko vam nagrade znače i koliko su one podsticajne za vaš dalji rad? Pa, možda u ovo vreme u kojem mi živimo, ne samo u Srbiji, nego na nekom globalnom nivou, ja mislim da su lekovite za nekog ko u suštini radi, jer niko u ovo teška vremena ne može da radi zbog nečeg drugog, sem zbog prepoznavanja i zbog ono kao da znate da je to to. Jedini pokazatelj je u stvari nagrada, pogotovo kao se zove u sferi te neke dečije kulture i dečije literature. Tako da za mene je bilo lekovito, jer sam je bila prepuna onih nekih sumnji da li to valja, da li je to u redu, jer kad vam neko odrasla osoba kažu a to je sve lepo, vi se uvijek pitate ono kao da li je to samo opšta kultura svakog od nas ili je to zaista dobro. Ali kad vam dete koje vi nikad niste vidjeli, to je u stvari da Dositejevu nagradu donosi neki dečiji žiri od 44 deteta, ako vam 44 deteta kaže da je to ok, da je to lepo, da ih je onako pogodilo, da im je pomoglo da prebrode neke stvari, onda vi znate da ste ono kao uspeli u jednom posliću koji ste sebi zadali. I da ja recimo nisam znala da li sam sve ove godine lagala sam u sebe, da imam to nešto što može da pogodi onako dečiju dušicu. I onda kad sam shvatila da je to izlečilo mi je, znači nisam ono kao umislila, to je realnost. I hvala. Hvala, deci. Rođeni ste u Doboju, živjeli ste u Beogradu, danas živite u Njujorku. Pa kako biste nam ukratko opisali vašu porodičnu geografiju? Pa, ja ne znam, danas ljudi, recimo, koji žive ovdje, imaju neke kao drugčije misli prema
prema našoj zemlji i svemu. Ja često od prilike pričam kako je moj život bio idealan. Ja sam rođena 1971. Moja sestra 1969. I mi smo živjeli u neko doba, moji roditelji u stvari, jer smo živjeli u neko doba kad je svugde u svijetu bio popularan ti neki kosmopolitski duh. Idemo u sve krajeve da doprinosimo, da stvaramo. I meni su tata i mama živjeli, znači 60. godina živjeli u Bosni i Hercegovini. Oni su profesori po zanimanju. I to je tad bilo, kao što sam rekla, veoma, veoma popularno. I ja sam srećna zbog toga, zato što smo mi proveli ono najlepše vreme našeg života u ono kao izletima u Zavodovićima, ako neko zna van to kraja gde je to. Njom kao svaki vikend ljudi su kao pravili roštilj, u Potočiću su prali kola, cijelo mesto je bilo tamo, tako da su to neka najljepša moguća sećanja na Zavdoviće. Sećanja, ja uvijek volim da kažem, pošto smo mi živjeli u Magleju, ja sam dakle prva generacija beba rođenih u Doboju, u Dobojskoj bolnici, ali smo živjeli u Magleju i tata i mama su radile u školi Sulejman Omerović Car se tad zvala. Ja sad zaista ne znam koje ime sad škola nosi. I onda smo onako, pošto je naš soliter bio veoma blizu škole, ja sam imala mali cekerčić iz Nemačke. I zašto je bitno da je iz Nemačke? Zato što je bio iz Nemačke onda jednostavno. Ja mislim da sva deca vole tako nešto. Mama je imala veliki cekerčić, ja sam imala mali cekerčić, identičan. I onda sam tako sa tim cekerčićem, mama je svaki dan pravila užinu tati, ja sam sa tim cekerčićem samostalno odlazila u školu i tati predavala užinu. I onda kad čovjek onako preživi sve te neke male, sitne, slatke stvari, nevine i naivne, kad je dete može samo da očeta sa 4 godine, ono kao 3 ulice, a neko danas, onako samo odete i samo izvršite neki zadatak, o Bože, starmalnosti, hoću reći. I onda kad poredim ovu današnju, kad ono kao ne smete dete da pustite iz vidokruga, da kažem, jao, kako je to teško, kako je to strašno. Pa moram da napišem da je nekad bilo ovako. I to ne tako davno, do duše. Onda su to neke zaista onako kao simpatične i drage uspomene koje nemaju cenu. Ja, nažalost, nisam bila u tom delu naše bivše, naše sadašnje zemlje. Za mene je to uvijek sadašnja zemlja. Pošto je u mom srcu tako, nerazdvojna celina. Ali smo poslali onako knjižicu. Ja se iskreno nadam da oni shvataju da negdje između redova ima i tih sećanja. Pa bilo kako su rečene, onda su sećanje na neke zaista divne trenutke onako tog dela sveta. Jer nije ništa više i ništa manje nego svet. I meni je drago što je moj tata koji ima onako crnogorsko-primorsko poreklo, mama koji ima poljsko-mađarsko poreklo, ostavilo neko najlepše onako trenutke svog života utkalo u taj deo sveta i možda pomoglo je toj deci da onako dožive neke lepa sećanja. Jer moja mama zaista koja ima 72 godine ima jako veliku bazu na Facebooku, javljaju se ta deca iz Zavdovića, iz Doboja, iz Maglaja, sad su neka i u Tuzli onako. I kažu, ja učiteljice, kako se zove, kad smo god dolazili kod vas, mirisala je na parfem. Moja mama kaže, to je zato što mi ćerka upravo razbila bočicu. I tako neke sitnice, ali ja mislim da je svoj toj deci s kojim su moji tata i mama radili, u stvari pomagalo ono kao da ostavi u nekom kutku njihovog mozga neka lepa sećanja i neke lepe težnje. I da su oni uspjeli to da prenesu i na mene i moju sestru, tu neku želju da damo nešto lepo svetu. Pa uspješno ili ne, ali ja mislim da je namjera ona koja se računa. Znači, davanje lepog. Želim sve da učinim malo, malo lepšim, bar na jedan sekund, ništa više. Činite to danas iz Njujorka. Živite u Njujorku, pišete na srpskom jeziku, delite sudbinu svih onih pisaca koji stvaraju izvan svog jezika.
Koliko je to zapravo teško? Da li ste nekad pomislili kako bi to bilo da živite u Srbiji, da se malo više družite sa srpskom decom, da odlazite na književne večeri? U Americi ste ipak uskraćeni za tu radost. Da, u neku ruku jeste to, mislim, to je tačno, apsolutno, ne u neku ruku, nego je apsolutno tačno, ali postoji neki, ja mislim, ono što je nama svima olakšalo tu tešku okolnost i tu nezahvalnu okolnost, to je saradnja sa Ministarstvom dijaspore. U stvari, to je više u stvari ogromni napor Miće Jakšića, koji je književnik. I kad je čovjek književnik, tako ogromne energije kao Miće Jakšić, onda u njegovoj toj energiji ima mjesta za sve nas. Ja kažem, on je kao neki pozitivni tornado koji sve nas onako usisa u neki vrtlog pozitivnosti i onda nas tako ponese do Srbije i strese kao onako neke male ribice koje donose onako neku srećicu. Co ja se uvijek setim da je moj tata pričao kao primorac koliko onako riba ume da usisa vetar i da ispusti. I onda su se oni svi radovali i prikupljali kao deca. Tako da je Mića Jakšić naš tornado. Ja mislim da on svima pomaže u tom nekom smislu da nam izlazi u susret kad je gotovo moguće. Da nam uvek izdvoji onako i pošalje nešto što on stvara da nas motiviše. Jer kad vidite nekog pisa koji toliko energije i toliko volje daje i svima nama, ne samo deci, onda vi jednostavno kažete, ja pa ne mogu da razočaram njega, ne mogu da razočaram sebe, moram da uradim nešto. I to je jedna divna stvar. Ja mislim da ostale zemlje možda nisu srećne i da možda mi nećemo biti srećni ako neko ko nije književnik bude tu. Pa samo bih htjela kažem da je za mene bila najveća moguća čast da je na mojoj promociji govorio Ršum. I ja mislim da ono kao i malo dete kad pomisli na Brkove, on pomisli na Ršuma. Kad pomisli na bilo šta, tu je Ršum. Tako da je to za mene bila stvarno velika čast i ono kao vraćanje na detinjstvo i sve što sam ikad mogla da zamislim, to se obistilo u momente kad sam videla za stolom gde se prezentuje moja knjiga Ršumovo poznato lice. Na samom smo početku 2012. godine. Kakvi su vam književni planovi? Imate li novi rukopis? Da, pa ja se iskreno nadam u stvari da će ova knjižica Gradić pufnastog sunca, kažem knjižica, zato što kad kažete knjiga, vuče neku ozbiljnost. Znači, knjižica za dečicu dobiti neku drugu formu, a to je forma opipljivosti, onako četiri dimenzije u vidu gradića pufnastog sunca. Gradić pufnastog sunca bi trebalo da se, i sad se u stvari trenutno traži lokacija. Onda ljudi koji rade scenarijo i ljudi koji su zaduženi za tu neku ozbiljnu produkciju, filmsku produkciju, serijsku produkciju, pokušavaju da nađu idealnu lokaciju negde blizu Beograda, da naprave gradić pufnastog sunca koji je bio scenografija, a posle toga bi trebalo da bude neki edukativni centar gde bi deca mogli da dolaze i da jednostavno uče stare zanate i osete u stvari tu neku energiju i da nastave da nekako neguju, ako ništa drugo, našu tradiciju u tim nekim mislima, ako već nekog ne motiviše da od toga napravi i nešto više, ono, u životu možda karijeru ili nešto slično. Znači, to bi otprilike ne bi bilo tipa Disneylanda i ne bi bilo tipa to, tako nekih hibridnih stvari. To bi bilo baš ono kao vraćanje prirodi i vraćanje nekom iskonskom našem načinu življenja, ali ja se iskreno nadam zbog ono kao svih ovih okolnosti u kojima mi živimo da će to uspeti da zaživi, jer bi to, ja mislim, puno značilo kao možda na kraju krajeva i neki otvoreni muzej i to. A što se tiče knjižica, to je stvarčica koja zavisi isključivo od mene. Ja se trudim da završim
Ne znam da li bi bilo grubo reći nastavak Plurkinih musketara, zato što u stvari neće biti nastavak, samo će se koristiti isti likovi, zato što su meni prirasli srcu, pa ću moći više ljubavi da im dam, nego da ih ponovo stvaram i gradim. Dakle, otprilike isti su likovi, ali okolnosti su ono kao potpuno drugčije i dalje ono kao, verujem u moć dece i dalje verujem da odrasli ne mogu ništa da urade ako im deca ne kažu, ako ih deca ne posvete i ako deca ne uzmu stvar u svoje ruke i ubede ih u stvari da su to oni smislili, a u stvari su i deca smislila i stavila im na tanjir, a onda su oni rekli, ja to sam ja skuvao, nisi ti. Tako da je to otprilike moje životno ubeđenje i ono što ja želim da prenesem i da gurnem decu da ih kažem, možeš ti, svi su te slagali koji su rekli da ne možeš. Ovo je jedna od poruka vašim mladim čitaocima. Vi ste vaše poruke najmlađima uputili i upućujete putem vaših knjiga. Kako bi glasila jedna poruka najmlađima za ovu priliku? Za ovu priliku sam ove što sam malo pre rekla. U svakom slučaju jeste da ja verujem da recimo mogu kroz svoj primjer da ilustrujem. Recimo, moja prva učiteljica je bila jedna fantastična učiteljica. I moja prva osnovna škola bila jedna fantastična osnovna škola, Lazar Savatić u Zemunu. I recimo, ta učiteljica koju će se vidjeti na traci, Anđelka Srdić, ona je nas uvijek onako bodrila svim srcem da ako imamo neki talent da ga iskažemo, da uradimo sve što je u našoj moći, da sledimo taj talenat, jer je jedina stvar koja može da nas usreći u stvari ako mi taj talenat pretvorimo u našu životnu, ne samo okupaciju, ali u nešto što ćemo negovati kroz život. Jer je talenat ona vitalna stvar koja nas održava živim. Ono da se razlikujemo od robota je upravo talenat. Ja bih rekla svako, a onda kad sam krenula od petog do osmog razreda u neku drugu školu, oni su nas jednostavno učili da kad dobijete nagradu, oni kažu nemoj da umisliš da znaš da pišeš ako si dobio tu nagradu. Iako je na konkurs, recimo, ono kao nekad su bili ono kao popularni konkursi protiv pušenja. Pa sam ja na nivou Srbije osvojila treću nagradu, oni su meni rekli nemoj da umisliš da znaš to da radiš i sve. I onda čovjek jednostavno kao dete u tom smislu nekako počne da vene ako vam neko odseče taj neki koren koji vas hrani i koji vas čini vaše biće da bude to što jeste. Tako bi to je ista poruka, ali sam samo htjela da ilustrujem kao primjer deci, da nikad ne dozvoli da neki zli čika koji je ustao na ono kao lošu nogu vam kaže da vaš talenat nije dovoljno dobar. Jer ako vam neko se steče talenta, to je kao da vam je oceko aortu. I nikad, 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 nikad nemojte nikom da dozvolite to. Hvala vam na ovako lepim rečima. Hvala na razgovoru. Hvala i izvinite što se ja ne trudim da budem prepametna, jer to niko nije. Bio je ovo knjiženi portret Silvije Otašević, a za sam kraj poruka zapisana na korici Silvijine knjige koja glasi: budite kao Sanja koja ume da sanja, da se otisne tamo gde te čekaju dobri ljudi. Spavaj mirno, noć je vreme u kojem čekamo sunčanu svetlost narednog dana, tamni prostor za spokojno maštanje i nadanje.